15. maj je dan euromelanoma koji ima za cilj podizanje svesti o važnosti ranog otkrivanja i adekvatnog lečenja bolesti, ali i pridržavanja životnih navika koje mogu značajno umanjiti rizik od obolevanja. O tome danas razgovaramo i u razglednicama. Naša gošća je dermatovenerolog Tanja Paunović. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Slažete se da je jako važno da govorimo o značaju preventivnih pregleda i da kažemo zašto su važni ovakvi pregledi? Preventivni pregledi su veoma važni zato što nam pomažu da otkrijemo rak kože, melanom, ali i druge vrste zloćudnih tumora kože na vreme, a kada se otkriju na vreme u ranoj fazi, onda se i najefikasnije leče, zapravo onda su izlečivi. I koliko često treba obavljati te preventivne preglede? Mi savjetujemo da se preventivni pregled obavlja jedanput godišnje. To se radi uz pomoć aparata dermoskopa koji zapravo uvećava i prosvetljuje promene na koži. Pogledamo kompletno sve mladeže i tada se uočavaju i neke promene koje nisu vidljive golim okom i onda se na vreme naravno i upućuje ono što je sumnjivo hirurgu na eksciziju da se ukloni. A šta je to što nama treba da bude sumnjivo? Šta je to što treba da nas alarmira da se što pre javimo lekaru? To je neka, u principu, mi savjetujemo da jedanput u mesec dana ili jedanput u dva meseca se pogleda koža, da li ima nešto novo što je nastalo ili je došlo do neke promene na već postojećem mladežu, da li menja boju, s jedne strane da postoji neka simetrija, s jedne strane da je tamnije, svetlije, brown boje, da gubi boju, da se povećava dijametra recimo većeg od 5-6 mm, da ima neravnomerne ivice. To su neki znaci kada se treba javiti dermatologu. Također čvor koji brzo raste i krvari ili ranica koja dugo ne zarasta. To su sve neki signali kada zapravo treba otići na pregled. Koji su faktori rizika ako govorimo o genetici, tipovima kože? To su zapravo osobe svetle puti, svetle kose, svetlih očiju, zatim osobe koje imaju veliki broj mladeža na koži, preko 50, osobe kojima je neko od bliskih srodnika imao melanom, takođe imunokompromitovani na imunosupresivnoj terapiji, transplantirani pacijenti, HIV pozitivni, ali to su i osobe koje se nekontrolisano izlažu direktnom sunčevom zračenju. To hoće pitam, koje su to rizična ponašanja? Šta ne smemo raditi? Ne treba direktno izlagati kožu sunčevim zracima u letnjem periodu, kada su oni najintenzivniji, od 10 do 16 časova. Ne treba zapravo ni izlaziti, treba biti ili u zatvorenoj prostoriji ili ako to nije moguće, onda u nekoj debeloj hladovini. A ako iz nekih razloga je potrebno ipak da se izađe, obave neki poslovi, onda je potrebno nositi šešire širokih oboda, sunčane naočare, ešarpe, košulje dugih rukava, pantalone dugih nogavica, gustog tkanja, lana, pamuka. A za one delove koji dalje ostaju otkriveni, kao što su lice i šake, antisolarni krem. Koliko možemo biti pouzdani, koliko su pouzdani ti kozmetički preparati, koliko možemo biti opušteni kada ih nanesemo? To su dermokozmetski preparati, znači njih može, drogerijske ne treba koristiti, oni nam nisu sigurni, a za ove preparate znamo pošto su rađene studije. Međutim, to ne znači da treba da nanesemo kremu i da ležimo na suncu da se sunčamo, to nikako. I dalje treba se skloniti, biti u hladovini. Kažem, ovo je samo u onim situacijama kada nije moguće izbeći izlaganje. I šta kaže vaše iskustva? Da li smo naučili da solarijum treba izbjegavati? Pa mislim da jeste, da ima tu pomaka. Sve manje dolaze pacijenti koji odlaze u solarijum. Za osobe do 18 godina, za decu, zapravo je zabranjen. A za starije treba da postoji upozorenje kada se odlazi u solarijum da je veoma štetno i da može dovesti do nastanka raka kože. Tako da mislim da, iako to ne poštuju svi, naravno, ali svakako mislim da ima pomaka velikog. Je li ima pomaka i kada je reč o statistici? Kakva nam je statistika?
Pa što se tiče obolelih, broj se povećava svake godine. 600-700 novo obolelih svake godine u našoj zemlji, ali i u ostalim zemljama Evrope i sveta, otprilike je taj broj. Međutim, ono što mi želimo da popravimo, to je otkrivanje melanoma u ranom stadijumu. Za sada je kod nas svega nekih 20% melanoma koji se otkrivaju u ranoj fazi. I kakav je onda tok lečenja kada je u ranoj fazi? Kada je u ranoj fazi, on je zapravo izlečiv potpuno. To je veoma jedna jednostavna procedura koja traje 15-20 minuta. Hiruški se ukloni i pacijent je izlečen. On dalje dolazi na kontrole da gledamo ostale promene i mladeže, ali konkretno je izlečen. Da. To nek nam onda bude i poruka za kraj da je melanom izlečiv kada se otkrije u ranoj fazi. Dakle, preventivni pregledi su obaveza svih nas. Tako je. Hvala vam puno na izvenom vremenu. Hvala.